Osnovna škola Mile Čiplić od 2019. godine zajedno sa partnerskim školama iz Italije, Turske, Engleske i Španije sprovodi projekat iz Erasmus Plus programa Evropske unije pod nazivom Duša nauke. Projekat čiji je nosilac Novobečejska škola trebalo je da svoje poslednje aktivnosti ima u toku ove godine, međutim zbog situacije koju je izazvala pandemija koronavirusa i nemogućnosti da se sprovedu pre svega mobilnosti mladih, Nacionalna agencija Tempus odobrila je produženje projekta do 2022. godine, objašnjava direktorka škole Mile Čiplić, Biljana Banjac, i dodaje da je projektom predviđen odlazak mladih u Englesku, Španiju i Italiju. Međutim, mi dosta aktivnosti sprovodimo online, znači kako i projektnog tima samog, tako i zajedno sa decom se određene radionice obavljaju, tako da su oni povezani malo, možda možemo da kažemo da smo mi sad ovde nekako isprednjačili u tom povezivanju, budući da je naša nastava na daljinu, znači online nastava nam dala nekako kao prednost i nekako smo bili spremni da uđemo u to. I jako smo se dobro organizovali što se tiče i ovih, znači, komunikacije sa drugim zemljama. Međutim, spoznali smo da u nekim zemljama evropskim koje smo smatrali da bi trebalo već to da imaju, da su prihvatili mnogo brže od nas, da su oni imali recimo problem sa komunikacijom između dece i škole i tako, zbog određenih propisa, pravila i tako, koje tamo vladaju, malo su drugačije nego kod nas. Tako da ipak uspevamo, to deca su jako zainteresovana i sve, i eto, kažem, imamo možda malo neku novost, u projektu se nalazi jedna engleska škola, a svi znamo da je Engleska u Brexitu, odnosno da se to završilo, da je Engleska izašla iz Evropske unije, i tu će biti malo nekih novina po pitanju saradnje, kako će se to odvijati. Nadamo se da će sve drugo biti u redu i da eto, tako to teče, baš onako deca vole. U jesen prošle godine odobreno i sufinansiranje projekta čije nosilac škola iz Italije, dok je škola Mile Čiplić ovog puta partner na projektu koji nosi naziv Pismenost je ključna za 2020. a i nadalje, kako bi okvirno glasio prevod, objašnjava Biljana Banjac. Radi se o tome da postoje različiti vidovi pismenosti, znači one su sad nekakve ključne veštine koje dovode do kompetencije potrebnih za budućnost i budući svet. Znači sve te stvari odvijaju se, znači radi se o osnovnim pismenostima i onima koje vode ka tim, kažem, među predmetnim kompetencijama, gde se u stvari dobija funkcionalno znanje, gde su učenici onda spremni za to celoživotno učenje i sami mi nastavnici. Dakle, ciljne grupe su i nastavnici ovog puta, znači oni će ići na mobilnost, a učenici će učestvovati u aktivnostima. I kažem, tu su još, pored koordinatorske škole iz Italije, imamo dve škole iz Turske, iz Poljske jednu i jednu iz Malte, i mi smo tu. Znači, mi ćemo, pored tih analiza i radionica koje ćemo raditi sa decom, da bi ih postakli na čitanje, na komunikaciju, da pojačamo te medijske pismenosti, komunikacijske veštine i tako. Znači, mi ćemo pored toga, dakle, raditi, imat ćemo i zadatak da kao rezultat projekta napravimo par vodiča u vezi sa tim temama, i takođe ćemo razmenjivati dobru praksu, znači kako iskustva iz ovih škola koje su nabrojene. Pomenuti projekat takođe iz Erasmus Plus programa Evropske unije, koji podrazumeva strateško partnerstvo škola za razmenu, odnosno saradnju među obrazovnim ustanovama.